I pozdrav svima, Šveger ovdje, znači idemo sad da kupimo neki traktor, znači like, share, subscribe, zaboravio sam prošli klip, znači ovaj odmah na početku da ne zaboravim. Znači stavio sam oglas, kupujem traktor, čekam da me neko pozove, znači da uzmemo traktor. Gledao sam internet, kafeu, nema ništa, znači možete i otići pogledati, jutro sam neki Maverick prodao za 250.000, kupio sam za 220, zaradio sam 30.000, odlična zarada, za početak. Kojira, ali Golfa ne dam za 6 miliona, znaš ti šta je to? Kaj ti, ali to leti, a ždaja. Promijenio sam u feluge, kad je tune tu, znači bože. Znači čekam sada da nas neko pozove samo za traktor i to je to. Oh, ja pričam o traktor, neko zove. Dobar dan. Dobar dan. Prodajte vidim... traktor, jel? Da, da, prodajem traktora. Nov, znači, tek kupljen, mislim, on nije tek novi. Kupljen. Nešto mi je to sumljivo, da nije kilometraža neka vraćanja. Kako to radi? Koliko ima radnih sati? Pa nema nešto puno, neki 50-ak sati, nešto posao. 50-ak sati? Znači, nije puno, to je odlično. Da. Koliko je cijena? Pa eto, to sam neki 200k. 200k? Da. 200k za traktor, da. Da, da, ali naravno imaju zlatne na sebi. Zlatne felne. Zlatne felne? Da. Može 80k. Ajde, kakav kretin, puca me neko. Znači, ja se izvinjavam, znači, nisam ja neki kriminalac, ali puca mi čovjek, znači, izvinite, ovaj, znači, još, ne mogu dati 200k, znači, ja kažem 80, možda šta niže, daj, ponudite nešto. Pa eto, možda, možda niže neki 180, nešto, pa. 180k? Da. Mogu ja dođi da pogledam taj traktor? Može, to, možda vredi 100k, ti tu me prognozajčeš 180k, znači to je, koja boja, šta? Crvena boja, znači zlatno, sad dođu to vredi. Znači sad je kraj sezone, zima je, snijeg pada. Znam, evo, snijeg pada, počinje padati snijeg, jebijen. Pa, kažem, ja predviđam budućnost ovdje, znači ja kažem, evo počinje snijeg padati, on snijeg pada. To je čudo jedno. Gdje rečite da mogu doći pogledam traktor? Na farm, da. Na farm, da. Evo sad ću doći tamo, baš sam blizu. Ja me u Red Country zoni, znači dolazim. Ništa, znači prilike gdje ste vi? Evo, znači ja sam blizu, tu nema. Odmah znači tu nula za par, pa se ulazi. Ajde pa se onda vidimo. Doviđenja, prijatno. Doviđenja. Sad da nađemo tog gospodina. Da i kad vidimo Golfa ždaj, onda ću mi pomoći da prevezemo do kuće. Da, hvala vam na 3000 pregleda i na 600 lajkova. Idemo, odlično ste me podržali u prvom klipu, znači vidimo se. Sad ja sam tu na farmi, on je ovdje. Šalim se, nemamo 3000 pregleda, nemamo ni 600 lajkova. Tako da, like, share, subscribe, da imamo 3000 pregleda i 600 lajkova. Znači, da podržite sve. Ja sam ovdje na farmi, gdje bi ovaj mogao biti? Ovaj ćemo ga valjda. Opet Snježana. Ništa, pauzirat ću malo da ga nađem pa se čujemo. Došao do nesporazuma, bilo, ja sam njega tražio dole duboko, a on je ovamo, znači zato sam morao i Golfa da preparkiram da ga nađemo. I evo nas. Nijeg mi nakapu zapada u ovo. Ti ne reče 100k, jel? Ne, 180. Aj, 180. Pa vidite, pogledajte, zlatno. Pa je 100, traktor je to, vidim ja. Puno je. Malo prešao, malo sve. Ma nema šans. A mogu vam spustiti neki do 150k ako hoćete maksimalno. 150. Da. Ajde, može li 130 i dogovoren, ajde se jebe. 130, sve ja razumijem, zlatne felge, sve to. Daću vam čak da provožete moj Golfa ovamo iza, vidite, aš da je ovdje. Ma ajde, može, kad se takav kupac vidi, može. Ajde, pa se ovakvog kupca vredi svake pare. Ajde, nudim. I kupili smo traktor, znači idemo sad da... Na kojem je slotu, samo v... Valjao sam. Jeste. Pojas,
Znači idemo da vidimo kakav je traktor. Ostavio mi je samo 18 litara. Radilo se, radilo se. Ovo ručno ima, jel? Dobro. I ručno ja radim. Možeš pokrenuti vozilo bez ručne. Idemo. Oho, traktorče. Pa smo ga sjebali. Znači... Jebote, znači uzela smo traktor za 150.000 zlatne felge, ima zlatne felge 20 kila zlata, gram zlata 25 grama, pa računajte, zlatne felge vrijede pola miliona, kakav smo traktor uzeo. Ostalo smo mu Golfa dovršće, valjda kod nas. Pa nek se vozi, boli me briga, naćemo ga. I ovaj Golf traktor vrijedi, pa više nego onaj Golf, malte ne. Nastavimo internet kafe na pol miliona i samo roka. Valjda će kup neko. Pola miliona traktor u internet kafeu, znači zlatne feluge vrijede pola miliona, znači traktor gratis dobijate. Malo gdje bolje volan. Ništa, sljedećeg druženja, like, share, subscribe, pozdrav za Emira.